Znam, ladno je, prvo samo palo vatru, ali neđe. Šipca je bila vlažna. Nema veze, ugrijaće tebe, tvoje mate. Nemoj, daj, pusti me. Ajde, začašćemo se, zgrijavit. Neću, prestani. Alo, rekla sam ne! No, pa i sinoć se tako govorila. Jesam, pa. Da. I sve što sam rekla, tako i mislim. Ovo je bila greška i neće se više nikad ponovit, razumiš? Jesam, baš nikad. Matija! Tetka! Pa što radite vi to? Matija, pa ti si opet s tom budaletnom. Mali, šta ti tu radiš, govori? Ovo je kolba mog dida. Ne, nije, odavno nije kolba tvog dida, maš! Dobro, iđem. Iđem.